što vidite, napolju je lep i sunčan dan. Oba. Pa rekao da uništimo hrišćanstvo časkom. Ta glupost traje već 2000 godina, obmanjuju se ljudi, pa rekao da je uništimo. Evo pada sneg, koji je april 20 neki, 3/4, ne znam tačno. A prelep sneg, znači Boga nema. Ajmo od početka. Adam i Eva. Apsolutno, neupitno, naučno dokazano, nikad postojali nisu. Zanemarit ćemo budalaštinu kako je Adam stvoren od prašinice, ćiribu ćiriba, okej. Ali dolazi Eva, koja je navodno napravljena od njegovog rebra. Što znači da ne bi bila Eva, nego bi bila Steva. Jer ne bi mogla da bude žensko ako je napravljena od njegovog identičnog genetskog materijala. No čak i da kažemo da je Bog tu napravio ponovo ćiribu ćiriba, pa je od njegovog materijala uspio da napravi žensku osobu, oni i dalje imaju identične gene. Šta bi onda bila njihova deca nego direktni klonovi Adama? Ne postoji genetska raznovrsnost. Svi bismo imali identične gene. A da ne pričamo o daljem incestoidnom razmnožavanju i popunjavanju planete klonovima. Gde bi opet Bog stalno morao da se meša da pravi muško-žensko, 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 ne znam. Prema tome, Adam i Eva definitivno nisu postojali. Dodatno je naučno dokazano da je populacija ljudska u jednom trenutku spala na čak, to jest na samo, 5000 jedinki. Ali nikada nije bila samo 2 jedinke. Prema tome, Adam i Eva nisu postojali, što znači da prvi greh nije postojao, što onda dovodi u pitanje krštenje. Ako se ja ne varam. Ja nisam hrišćanin, nisam ekspert. Proverite sami i pitajte svog teologa čemu služi krštenje i da li je krštenje zaista, ovde desno kažem, da li je krštenje zaista oslobađanje od prvobitnog greha koji nije postojao jer Adam i Eva nisu postojali. Dakle, Adam i Eva nisu postojali, ajmo dalje, potop nikad se nije desio. Apsolutno se nikad potop cele planete nije desio. Prema tome, i ta priča je apsolutna budalaština. Da ne pričamo o tome da bi opet imali genetske probleme kada bi sve životinje imale samo 2 jedinke koje bi onda morale da se razmnožavaju i popune planetu. Da ne pričamo o tome kako bi preživele slatkovodne ribe u okeanima i tako dalje. Potop se nije desio, Adam i Eva nisu postojali, ali tu dolazimo do najvažnijeg dela hrišćanstva, a to je Isus, koji takođe nije postojao. Ne samo da ne postoji niti jedan jedini dokaz, zapis, savremeni zapis o njegovom životu, o bilo čemu što je on uradio, nikada niko za vreme njegovog života nije nešto video, doživeo i to zapisao. Sve su rekla, kazala i to decenijama nakon njegove navodne smrti. Ali čak ćemo i to da zanemarimo, vratit ćemo se na njegovu mamiću, koja je, jelte, začela bezgrešno, što znači da on ne bi bio muško, nego bi bio žensko. Virđina čovek, šta li, ne znam. Nije čudo što nije imao decu, ako je postojao, a nije, jer nije bio muško, bio je žensko. Srećom pa nije postojao i nije bušio himen glavom iznutra, već je to jednostavno bajka za lakoverne, jedna potpuna izmišljotina i jedna apsolutna nemogućnost. Znači, Isus nije postojao, Adam i Eva nisu postojali, potop se nije desio. U šta vi verujete onda, hrišćani? U neistine, u gluposti, u dokazane neistine, stvari koje se dokazano nisu dogodile. Ali ajmo još korak dalje, kad već uništavamo hrišćanstvo, da uništimo i sve religije, kad smo već tu, lepo vreme. Nadprirodno ne postoji.
Nadprirodno je apsolutna budalaština, isto kao i nadlogično. Nadlogično je glupost koju su teolozi izmislili da bi pobegli od činjenice da lupaju gluposti. Tako kada počnete da ih pitate o keksiću i vinu i tome da li je to zaista krv i telo Isusovo, i kada ih uhvatite u apsolutnim nelogičnostima, i jeste i nije crno, i jeste i nije belo, i takve gluposti, onda oni pobegnu u drugu glupost, a to je izmišljanje nadlogičnog, pri čemu sve što je nelogično i samim tim neistinito i glupo, označavaju kao nadlogično. Samo da bi pobegli od činjenice da lupaju gluposti. Na isti taj način su izmislili i nadprirodno. Da bi pobegli od činjenice da sve što tvrde da postoji, zapravo ne postoji. Te su onda, kada im se dokaže da to ne postoji, da to u prirodi niti može da postoji, niti postoji, oni pobegnu u nadprirodno. Pri čemu se postavlja pitanje kako to nadprirodno izgleda. Da li ga je iko ikada na bilo koji način objasnio? Naravno da nije. Da li je iko ikada ponudio model tog nadprirodnog? Naravno da nije. Zašto? Zato što ne postoji, zato što je apsolutna budalaština. Isto kao što niko nikada nije objasnio to nadlogično, već ga samo koriste za sve što je nelogično i samim tim neistinito. Tako isto kao što koriste nadprirodno da bi objasnili gluposti koje ne postoje. Isti je slučaj sa takozvanim svetim trojstvom, gde je Bog tri agregatna stanja, te je Bog i Sin, i Otac, i Sveti Kasper. Ali mislim da nije sve odjednom, a možda jeste, a možda nije. Ali ako nije, onda nije Bog kad je Sin, ili kad je Otac, ili kad je Duh. Bog je samo kad je sva tri, ali nije nikad sva tri zajedno, tako da nikad nije Bog. Tako... Božanska aritmetika, apsolutna budalaština, koja se naravno naziva nadprirodnim, jer ne postoji. Prema tome, Adam i Eva nisu postojali, potop se nije desio, Isus nije postojao, majku mu hrišćanstvo je apsolutna budalaština, ali sve religije su budalaština jer ni nadprirodno ne postoji. Prema tome, odrastite, obrazujte se, naučite da mislite i prestanite da dozvoljavate teolozima da prave budale od vas. Teolozi su ljudi koji su proveli život učeći glupost kao da je nekakva istina i smatraju da su navodno zbog toga obrazovani, a u stvari nisu. Ne dozvolite im više da stvarno prave budale od vas. Zašto im to dozvoljavate? Čemu? Dosta je bilo.